Добре утро! Добре дан, добре вечер, нама добре утро, како коме. Правимо свечену фризуру и данас ќете видите како се то ради, корак по корак. У питању је млада, ко би други, јел да? Користит ћемо и неке уметке, т.е. вјештачку косу. Убацит ћемо нешто, правимо јако велико, јако гламурозно, јако шик, јако вау. И вие ћете корак по корак како се то ради на крају, како би једна млада у Србији трябва да изгледа. Prvo ovako tapiramo da bismo dobili profil. Nemojte uopšte da se opterećujete, slobodno vi to, njih to ne boli, a i da ih boli za lepotu se trpi, jel da? Sve one to vole što veće, to bolje, to glamuroznije. Slobodno vi, nema tu greške, pa mrzit će vas kad budu kosu prale, ali šta vas briga, onda su već otišli iz salona. Istina. Tako da, mi ćemo tu da se potrudimo što više. I naravno, poželjno je staviti jednu bocu laka. Jednu bocu laka. Ipak to treba da stoji, ona će tu da skače džipa po stolovima. Jel ide ovaj tekst stvarno? Ide, ide. One to sve vole. To je to, draga moja, gotova si. Doviđenja! Ćao! E, kad ste vi to tako fino natapirali, onda malo to tu tako zagladite, što bi se reklo. I to još dobuđite. Wow! Što više, to bolje. Da se kaže, kad je platila za sve novce. Za sve novce, za sve pare. Ne možeš da pogrešiš sa buđenjem. Jest, istina. Naravno, to sve zavisi od mlade do mlade, ali od naše mlade ne možeš da pogrešiš. Vladimire! Što? E? Kad naše mlade greške nema. Ono što je jako bitno jeste da to dobro ufiksirate, da se to ništa ne mrda, koliko god ona džipala, da to stoji. Znači, u proseku oko 100 ukosnika. Šalim se. Da. Naravno. Pa jedan 30-ak će vam sigurno trebati da se to dobro ufiksira. E sad, naravno, podelit ćemo strane koje ćemo kasnije da radimo, to ostavite sa strane, treba vam samo zadnji deo. Sa stranama ćemo kasnije da kamufliramo sve što treba da se kamuflira. Zadnji deo ostavljamo i sad na scenu nastupa... Tako jedan perčin. Perčin. Mi smo uzeli dve nijanse svetliju da bismo mogli da to sve fino namestimo. Koristimo klipse sa šnalama i lepo to prvo razmerite gde će koja šnala da vam legne. I tu ne štedite laka. Jer ne daj Bože da ono džipne, a da to padne na sred svadbe. To je već katastrofa, zamis. Strašno. Mlada, otpada ti kosu. Koja mi se izvinjam, gospođa, ali ovo je vaš pacov. Jao, gospode, moj. Ovo kačanje bude možda malo neprijetno. Ali sve za lepotu. Ali sve za lepotu. I onda tu još malo tu izvučate. E, tako. Znači, kad smo sve to ukačili, gledaj sad koliko kose imamo, Bože. Sad, znači, zlata kosa. Da. Zlata kosa djevojka. Ja sam već zadovoljna. Pošto tri ruke nemam, jedna mi fali, mlada će pridržati. Mlada će da pridrži, tako je. I možemo početi. Ja to zovem slobodnom tehnikom. Montirate frizuru. Poenta krajnje frizure jeste da se ne vide ukosnice i naravno da sve to bude
perfektno. Tako da, prosek, proseka, stalo ukosnice vam ne gine. Tako je. I naravno, šta rade mladenci prvu bračnu noć? Skidaju ukosnice! Tako je! I broje pare. I broje pare. Kod mene će biti ukosnice. Biće više ukosnica nego novca. Pa sad tu sve zavisi od gostiju. Da li se družite s elitu ili ne? S elitu ili ne. Ili s ove što nosi ukosnice. Ono što je jako bitno kod frizura poput ove jeste da ne dopustite da vam ni jedan pramen ne ostane dobro pričvršćen, jer ukoliko se to dogodi, tu će nešto da iskoče nekog momenta, a ne bi smelo. Ne znam zašto ljudi pričaju da su mlade nervozne, meni ni jedna mlada nikad nije nervozna. Posebno ne ova. Posebno, pa dobro, znaš kako ovaj. Ali kad ste u sigurnim rukama. Radi se o tome da devojke, to jest mlade, takozvane mlade, trebaju da budu sigurne čije ruke su se prepustile. I onda nema potrebe za nervozu. Tačno. Znači dođete u salon Hair Beauty House i tražite tako mene, hvala. Tako je. To je naš Luja koji tako voli da jede čaše. Ili da animira mušteriji. Malo više da sađuje nego što on imira, ali, Bože moj, pas je život je težak. E, na kraju celog ovog umetka, ili ti pacova smo ukačili. Tako je. Na scenu nastupa lak. Da, ona znači, cela boca. Ona cela boca. Znači, sve to lepo vi lakirajte, izgledite. E, detalji kod svečane frizure su najbitniji. Naravno, niko neće da ode na svadbu i da ima katastrofu umršenu kosu i da se tu ne vidi poenta cele frizure. Tako da, pazite na detalje. Koliko god vi radili slobodnom tehnikom, detalji su vam jako bitni. Zadnji deo koji smo ostavili služi da kamuflirate sad sve ovo i naravno, pošto smo mi odabrali za nijansu svetlije u kosu, sad ćemo mi njenu boju kose da ubacimo u sve ovo. Znači, zadnji deo je kamuflaža celog zadnjeg dela, strane vam služu da kamuflirate strane i šiške su za šiške. Ajmo. Pošto se umetak znatno lakše uvija od prirodne kose, ja vam savjetujem da prirodnu kosu nalakirate pre nego što počnete da je uvijete. Odmorite ruku slobodno, sad nam ne treba. Što bi neki rekli, to meni ide sa jako velikom lakoćom. Ja sam od onih frizera koji obično ne planiraju šta će da rade i kako će da rade. Krenete lepo, nemojte vi da se trudite nikakve te perfekcije. Što se više budete trudili da to bude savršeno, to će ružnije da bude. Krenete lepo, pa sve će vam se to samo pokazati. Ono što je bitno jeste da na kraju krajeva vam se ukosnice ne vide. I da posle bude pričešće. Tačno, i da tu ona možda džipa, tako je, a da se to ne pomera. Ono što ja volim kod svečanih frizura da isproveravam, znači, nemojte samo stojati iza klijenta i raditi frizuru, nekad se pomaknuti iz profila da vidite kako to izgleda iz svih uglova. Iz ovog vidnog polja vam se čini da je savršeno, ali kada se pomaknete, negde može da bude previše unutra, negde može da bude previše s polja. Naravno, neće svi nju gledati ovako, ono će ipak da se okreće, to iz svih uglova treba da bude savršeno. Koristimo za detalje Babyliss jednu slatku malu mašinku koja uvuče kosu na biste lokom pljune. Ja ću se za to vreme baciti
Ja ću se za to vreme baciti na dekoraciju. Stavite kosu. I čekate da vam 4 puta zapišti. 3. 4. Wow. Kaži, mlada, kaži. Ima da imaš najlepšu frizuru. Ma i... Pa i za mene ide ona narodnjačka da poljubi mladu najlepšu u gradu. Može i tako. Može i tako. Onda on dođe do mene i pita mi gde si radila frizuru. U ovu mašinku sme samo prirodna kosa, nemojte umetak, inače... Goreće kuća, da. Goreće salon. E sad za sve buduće frizere koji sad gledaju ovaj video, ja za malo preporuka. Nije se uplašite kada ovo se vidite, uopšte nije strašno. Ovo izgleda jako kompleksno i treba tako da izgleda, ali nije teško za napraviti. Malo mi zakačinje. Od onih 1000 nema više gde ni da prođe s oproštenje. Misliš da je problematika od tih oko tih 1000? Vlada, molim te, vidi da jeste tu problematika. Ta ideja, Vlada, mi posebno nešto dolepi čvrsti, jer će tu da ide deo ispod tvoje punđe, da se ne bi prekrio punđu. Dobro. Znači tu posebno čvršće malo. Znači tu dve boce laka. Da. Mlada je zahtevala. Po mladinoj želji. Po mladinoj želji, dve boce laka. Mlada se mumificirala među ranima. Odlična svadba, oni kažu, gospođo, kada ste se vratili iz Egipta? Po nedeljak će se vrati mlada sa sve istom frizurom i kaže, sad vadi ti ovo i peri s kolosu. Ne moraš ljubavi da čekaš po nedeljak. Oh da, salon ponedeljkom ne radi. Reci mi, mlada, da radiš sutra, sutra ću doći kod tebe. Ne radi mi sutra. I sutra. Savet za mlade frizere, kad namestite frizuru, bešte od mlade glavom bez obzira. Zatvorite radnju odmah. Blokirajte broj, ne javljajte se na telefon. Do utorka vam je najsigurnije. Da. Do tad će već neka žrtva to da skine. I savet za sve buduće mlade koje gledaju video i požele ovakvu frizuru. Dođite u savet. Znači... Ne pokušavajte ovo kod kuće sada. Znači, moj vam je savjet kao neko ko već 15 godina radi frizure za mlade. Kada prođe cijela svadba i kad svi odu kući i dođe prva bračna noć, a vi onda kažete svom suprugu, ajde sad ti ljubavi da skineš sve ove ukosnice iz moje glave. On mučenik kad krene to da skida i kad bude video jedno preko 100 ovih ukosnica, on vas više nikad neće u životu pitati zašto kasniš. Tako je. Sve će mu biti jasno samo da skine ove ukosnice i više mu na pamet ne pasti, neće da vas pita zašto ste kasnili. Tako da to vam je moj savjet za uspešan brak. Istina. Toliko tome da su mlade nervosti, ovo si guši od smeta. Nisu sve mlade nervosti, samo one koje ne odu kod ovih frizera. Traže, mi se ne gušimo od smeha, draga, mi se gušimo od laka. Kad su vam ostala ova dva pramička, to ostavite za uspomenu ravno. Spustimo glavu dole i prskamo što više to bolje. Što više dokle god ima spreja u toj boci.
Zbog vea... Vela, vea, ne znam kako se kaže sad. To je kao onaj vic glave na livadi. Tako je. E? Na pruzi. Na pruzi, na prugi. Prelazimo na feniranje šiški, a onda se vidimo za par sekundi. Snimaš li? E, mi se snimamo. Uživo smo u studiju 1. Dobro jutro, Beograde. Drugi nemamo. Drugi studio nemamo. E, još uvek. Zahvaljujući vama koji gledate naše videe, imat ćemo uskoro. Ono što je bitno kod frizura za svadbu jeste da, nemojte radite ovo, niko ne voli da mu se vidi uvo, niti estetski lepo. Uvek ostavite malo kose da tek prelazi preko uvceta. I to lepo pričvrstite kao i sve drugo, znači još desetina kukosnica i bit ćemo pred krajem. E, idemo da pričistimo i drugu stranu. I ovdje ćeš mi, ali onako diskretan. Da, tu puštamo jedan diskretan. Ali baš diskretan, eto. Pramen. Radi diskrecije. Ostala su nam samo još dva premička da zadenemo. I njih ne znamo gde ćemo. Tačno, jer mesta više nema. Nema više. Ali će im nađem neku. Ukosnice više ne prolaze. Ovo se zove olovna frizura. Mlada može i na glavi da dubi. Tako je. Zar to nije poenta dobre frizure? Da li znate koji je sledeći poslednji korak? Treća boca lak. Treća boca lak. Ja bih rekla. Znači... E, moramo prvo lak. U ovom... Ne, to nije ljubavi za tebe, ti si kralj sam po sebi ljubavi, ona mora budu princesa. Koristimo jednu krunicu, divnu, savršenu prelepu. Ali, još jedan savjet svim vama koji se bavite ovim poslom, ljubavi nije to za tebe, srcko. Koji ćete se baviti ili se već bavite ovim poslom, ovo su jako skupocene stvari. S ovim ne treba da se igra. Pritom, da li vi to kupili, iznajmili ili bilo kako god, jako je bitno da na ovo kamenje ne ide lak za kosu. Molim vas. Kruna se stavlja zadnja, ona se pričušće i to je to. Sve što treba onih desetina lakova za kosu iskoristite pre nego što stavite ukras. Tako da ćemo mi pre same krune da ipak ovo sve još jednom fiksiramo. Mlada, nećeš te niđe. Neće ovo niđe, nema da brineš. Tako je. E sad, zavisi od svadbe do svadbe, naravno, kada budu pravili bronzanu, srebrnu, zlatnu, broj ukosnice se povećava za 100. Tako je. I broj pacova. I broj pacova. Kad ste završili sve, stavljamo kaličke. Dragi moji frizeri, budući, ona će reći svoje da. Ispravno. Mi smo naš deo posla uradili, ovako treba da izgleda jedna svečana, opštenarodna, svadbarska frizura. Ono što je najbitnije jeste da imate kompletnu simetriju sa svih strana, dobar profil sa svih strana, apsolutno, nemojte praviti, nije sve u ovom ovde, mora nešto da bude i tu. Ovako izgleda jedna frizura, komplikovano izgleda, ali nije. To dobijete sa dve boce laka i 100 ukosnica. Bilo je moje potpuno zadovoljstvo da vam korak po korak objasnim šta i kako radite. Ukoliko imate bilo kojih pitanja, možete da ostavite dole u komentaru. Ne zaboravite na subscribe, da zapratite naš kanal za još mnogo zanimljivih videa. Vidimo se u nekom sledećem. Ćao!